imao sam neviđenu tremu kada sam prvi put zaigrao sa Duletom Savićem. Čovjek koga su najviše mrzeli odbrani igrači. Išli smo zajedno kod Kusturice jednom prilikom. I gol 1-1! Savić, kakav fenomenalan gol 1-1! Crvena zvezda je ta koja ide dalje. Taj gol Arsenalu je zapravo bio možda izraz njegove najviše tačke karijere. Dušan je doneo ogromnu slavu i popularnost. Jer je dao veoma lep gol. Činio je nemoguće, moguće. I to je uopšte životni ideal. Da ceo stadion peva Dule Savić. Ludon. Vuk. Dule Savić. Prošao je 45 godina od kada je Dule Savić dao legendarni gol Arsenalu u Londonu i upisao sebe u istoriju zvezde i srpskog fudbala. O čuvenom dostignuću i profesionalnom životu istaknutog sportiste je snimljen dokumentarni film Dule Savić, a u Londonu muk, koji evocira trenutak legendarnog gola i atmosfere nakon njega. Posle gola je nastala tišina na Highburyu, kako Englezi nikada ranije nisu zabeležili, a preko 40.000 ljudi koji su tada došli na stadion je imalo priliku da vidi neustrašivu crvenu zvezdu i isprati je zasluženim aplauzom. Svečana premijera dugometražnog dokumentarnog filma Dule Savić, a u Londonu muk je zakazana za večeras u 20.00 u MTS dvorani. Zato su sa nama ovoga jutra Branka Bešević-Gajić, koja je uradila scenariju i potpisuje režiju ovog filma i glavni krivac za sve ono što ćemo gledati, Duša Dule Savić. Dobro jutro, dobrodošli i hvala pre svega što ste poranili ovoga jutra. Večeras je premijera. Tako je, dobro jutro, bolje vas našli. Večeras je premijera. I kako je nastala ideja da se uradi jedan dugometražni dokumentarni film? Kao neko ko prati srpski fudbal i ko besprekorno poštuje sva naša dostignuća i pobede naše, Oliver Paunović, producent, me prepoznao da ja treba da režiram taj film. Ponudio mi je jednu ideju gde sam prihvatila i naravno Dušan je mene prihvatio i tako je tu sve počelo. Zapravo City Grupa je prepoznala tu ideju, mene angažovala, tako da mi je čast i zadovoljstvo izuzetno. I šta će se gledalci moći da vide u ovom filmu koji briše granice između dokumentarnog i igranog? Tako je. Pa, to ćemo vidjeti večeras, neću sve da otkrivam, ali pre svega akcenat je na pobedi, zapravo 45 godina je od pobede u Londonu, je li tako, Dule? Nerešeno, ali je pobeda, smo išli u sljedeće kolo tim rezultatom od 1-1. Da, ali to je nešto što je upisalo naš fudbal u istoriju i nešto o čemu se priča i što kažu, živeće i posle nas. Da. I možemo malo i o samom nazivu filma. Dule Savić u Londonu muk, kao, možemo reći, jedna uspomena na repliku. Da, na repliku iz filma Munje, koju je izgovorio naš Nebojša Glogovac. I to je nešto što smo zapravo Dule i ja došli na tu ideju da se tako film zove Dule Savića u Londonu muk. I da se podsjetimo tog muka u Londonu i tog 90. minuta i vašeg sna u oči utakmice da dajete upravo u 90. minutu gol. Da, gol je bio u 87. 8. minutu, otprilike 2-3 minuta pred kraj. Ali to uvek kažemo na kraju utakmice. Da budi još dramatičnije, ali tako? Da. Pižan i ja smo delili sobu u karantinu, u hotelu, na putevanjima pred
za vreme 10 godina naše karijere. I ja sam tako, pogotovo za velike utakmice, jer je onda veća koncentracija, više se misli na utakmicu, na sve ono što treba da se dešava. I dešavalo se da sanjam da kroz neke simbole svojim snovima protumačim šta će se desiti. Nije to bilo često, ali kad god je bilo, bilo je tačno. I to sam mu rekao ujutru kad smo ustali. Pižan je znao, zato i on je ujutru čim ustanem pogledao i očima pitao ima li šta novo. I ja sam rekao, ne brini ništa, 1-1 dajem gol. I on je rekao, dobro, ćuti, ne pričaj, da ne mali rešen. To smo isto posle u šetnji rekao u parku jednom. Pošto pričam o toj utakmici i u samom naslovu se zna o čemu se radi. Ona je obeležila, ta utakmica obeležila i taj gol. I akcija i gol zajedno su obeležili našu generaciju. I postala je ta akcija i moj gol su postali i utakmica uopšte zaštitni znak naše generacije. I ta sezona u kojoj smo igrali finale Kupa UEFA također. Tako da, eto, to je ušlo u kolektivno pamćenje i traje i trajaće, ja mislim. I lepo je da imate čega da se sećate i da sa ponosom pokažete to nekome. I u Beogradu je na Marakani bilo 1-0 za Zvezdu. I kako ste se osjećali kada je u Londonu Arsenal poveo sa 1-0? Jeste se prisetili tog sna? Nemo, nemate vremena utakmica, to je rat, kako, ko će da misli. Je vam bilo to negde onako u podsvesti? Kada ste na bojnom polju, mislite samo kako da preživite i da pobedite. Tako da nismo mi imali vremena ni za radovanje, ni za razmišljanje i posle gola. To je trajalo 10 sekundi, 15 verovatno to radovanje. I iz tog momenta kad je sudija dao znak za nastavu utakmice, sve ostalo, sve što se desilo pre toga nestaje. Morate da čuvate taj rezultat, da se borite do kraja. Srećom, mi smo imali samo 2-3 minuta, moglo je da bude. A inače, taj gol uopšte je postao jedan simbol, jer sve se desilo kako treba da on ostane upamćen. Prvo se igrala velika utakmica evropskog takmičenja na jednom prestižnom poznatom, najpoznatijih engleskih stadiona protiv jednog od najboljih engleskih klubova i date gol u poslednju minutu koji vas vodi u sljedeće kolo takmičenja. To, naravno, podiže emocije i dovodi ih, što se kaže, do ludila na najviši nivo. Mogli smo mi da pobedimo, recimo, 3-0, 4-0 i da damo golove u prvom poluvremenu, ne bi se spominjali. To bi bila jedna utakmica u kojoj bi se reklo Zvezda je pobedila veliki Arsenal i kraj priča. A ovo je bilo, znate, uzbuđenje, to je kad ide lagano, lagano, lagano i onda na kraju je vrhunac uzbuđenja, emocije i zato se pamti. A akcija je bila fantastična, fenomenalna. Igrači Arsenala nisu pipnuli loptu. Nije bilo kontakta među nas i njih. Nije duela bilo jer nisu mogli, što bi rekli, mladi nas uhvati uopšte u toj igri. I zato je to ostalo upamćeno, zato to traje. I nije loše pogledati tu akciju, ovi treneri, malo i igrači, da nešto nauče. Je li zaista bio muk u Londonu? Da vam kažem, bila je tišina, stvarno je bila tišina. Sad to je možda trajalo sekund, dva, tri, pet, ne znam ni ja. Ali nemate vi vremena na terenu da razmišljate o publici, o tim detaljima. Usredsređeni ste na igru, na čuvanje rezultata. Tako da, to sam mi govorio, ja pitaju me kako si se osjećao i toga. Nemam pojma. Nestalo je onog sekunda kad je sudija dao znak da se utakmica nastavi. Sve je nestalo. Ja danas ne mogu da tu emociju da vratim. I sećanje da, slike da, ima taj gol. I, nažalost, od cele utakmice samo to ima i hvala je Bogu da to ima. Ali ne ono u stomaku, to ne postoji više. To je nestalo sudijim zviždukom za nastavak igre. Ali znam da tog trenutka je to bilo kao da lebdite na oblacima gore od lepote i da ne želite se spustite dole. Ali sudija nas se spustio, morali smo da igramo dalje. To je bila osmina finala
kupu UEFA. Da, ušli smo u četvrtfinale, da. I bili smo jedini klub iz Jugoslavije koji je ostao u takmičenju za sljedeću godinu. Tako da je cijela Jugoslavija pratila Zvezdu, a igrali smo protiv najjačih kluba Evrope. Mi smo igrali protiv timova iz Njemačke, Engleske i Španije. I to najboljih. Tako da danas kad izvuku neku Maltu ili Norvešku, kaže ja ovdje baš njih. Šta bi da izvučete Nemce? Bilo je lepo vreme futbola to. I ko se još pojavlja u filmu? Mi smo videli u traileru i reditelja Mira Kusturicu, akademika Matiju Bečkovića, Gage Jovanovića, glumca. Da li oni ovako evociraju sećanja na taj trenutak? I Peca Popović. Tako i Peca Popović. I naravno tu imamo i Duletove protiv igrače, tako da imamo i igrače iz Partizana. To je iznenađenje. Kaže Dule moje. Hoće, naravno. Neki će doći, neki su nažalost odsutni. Peca u Italiji, unuku mu je rođendan. Neki su prehlađeni, neki su van Beograda službeno, ali bit će ih dosta. Kaže, Dule moje, kaže, imat ćemo ove tvoje, pošto Dule... Partizanov se, ona je partizanovac inače. Pa dobro, ja sam, mislim... Pa u redu. Nećemo sad o tome. Dakle, mislim da je to je poenta da neko uradi i da prizna zapravo sve moguće zvezdine pobjede i uspehe i dostignuće. I mislim da je baš u tome poenta da se radi nešto što je objektivno i nešto što je nepristrasno, kao što sam ja uradila, na primjer, taj film. A to nema veze. Ko je kako vuče na ovu utre, ko za koga navija, to je uspeh srpskog futbala. Da, naravno. Eto, iznad svega toga, to je uspeh srpskog futbala. I naravno, moj duboki naklon, Dule, i tebi, i Crvenoj zvezdi. Mislim da je Crvena zvezda ipak najbolja. I šta je bilo najzanimljivije na snimanjima? Ovo je dokumentarno igrana forma. Ne, ovo je dokumentarni film. Ali možda je razlika u pristupu, u mom samom pristupu, gde prosto nemamo samo sagovornike koji pričaju u kameru, nego imamo Duleta koji nas vodi kroz celu priču i koji je prisutan sve vreme u celom filmu, kroz njegovo pojavljivanje, kroz arhivu, kroz, mislim, bili smo u UBU, počinjemo od samog njegovog odrastanja i gde jednostavno imamo tu priču koja nas vodi zapravo do tog gola u Londonu. I jednostavno, pre svega se film bavi samo njegovim sportskim dostignućima, uspesima i naravno tu imamo i njegove druge golove i sve, ali je akcenat na tome što se dogodilo na Hajberiju. I prosto, eto, možda imamo tu neku razliku gde imamo Duleta kako razgovara sa svojim sa igračima, sa svojim protivnicima. Nisu protivnici, to su rivali. Rivali. I da, to je nešto možda lepo što će večeras publika videti, jer ovdje se brišu granice. Zapravo ja sam zaključila koliko su oni divni, zapravo šta je sport i koliko se oni vole međusobno. Oni su rivali na terenu, ali oni su jako dobri prijatelji posle toga, posle svake utakmice. I to je nešto što nas spaja. I pre svega to je srpski fudbal. I ovaj film će biti zanimljiv i ljudima koji ne navijaju za Crvenu zvezdu, dakle i partizanovcima, i zvezdašima, i ostalima. I hoću da kažem da je to pre svega promovisanje zdravog stila života. I to bi trebalo da pogledaju svi od 7 do 77. Vi ste malo čas rekli, trebalo bi neki treneri i selektori da pogledaju tu akciju. Možemo da uporedimo tadašnje vreme sa ovim danas? Pa sve se menja, znate, menja se i sve ide napred. Danas je bolja infrastruktura, tereni su fantastični. Do savršenstva su doveli sve to. Drugačije su kopačke, bolje su materijali, lopta je lakša, brže ide. Lakše je danas šutirati s 30 i nešto metara nego u ono vreme. Drugačije se trenira, drugačije se igra. Postoje nova znanja na planu i fiziologije, i ishrane, i oporavka, i metodologije treninga. Sve to ide napred i ne igra se više, sada ne ulazimo u stručne stvari, ni u sistemu u kojem smo mi igrali.
nema više centar forova pravih, zato što se ne igra kao nekada sa dva krila pa da imaju centar šutevi, nego se promenio fudbal. Tako da fudbal je igra koja stalno napreduje, koja se razvija i koja je sve uzbudljivija i lepša i tako će uvek biti. E sad nekome će se sviđati vreme kada su igrali Šekularac i Bora Kostić, nekome kad igrao Džaja i Kule Simović, nekome kad smo Pižon i ja danas. Mada danas više nema tako velikih igrača koji se pamte kao iz onih vremena. Ali sve to cena modernizacije u svemu pa i u fudbalu. Ali fudbal je nekada bio najvažnija sporedna stvar, a danas nije više sporedna, sad je mnogo važna stvar. Tako da, ono što pamtimo, i to se promenilo, da. Ono što pamtimo da ste za Crvenu zvezdu odigrali 258 zvaničnih utakmica, postigli 149 golova i da ste treći strelac. Ukupno sam odigrao 412, a ovo su samo takmičarske. Dobro. Svakako, osvojili ste dve šampionske titule, 77. i 1980. i jedan kup 82. godine. Da li vam je ovako, kad evocirate čitavo to vreme, utakmica u Londonu je jedna od najdražih i uopšte taj trenutak? Svakako jedna od najdražih utakmica. Sve su mi drage. Naravno, ja ih delim na one koje su odigrane u Jugoslaviji, u tadašnjem prvenstvu. To su sve utakmice protiv Partizana, pre svega. Onda ove sa Dinamom Hajdukom. One koje su donosile trofej. A u inostranstvu, da u evropskim takmičenjima svakako klubovi kao što su Arsenal, West Bromwich, Bayern, München, Real Madrid, Barcelona. Ali ovo gol koji je, kako bih rekao, postao moja lična karta, moj zaštitni znak. Ne samo moj, nego moje generacije cele, a posebno moj. I kao što rekao, malo prešao u kolektivno pamćenje, a kad nešto uđe u kolektivno pamćenje, to ostaje. A ostaje u kolektivnom pamćenju i zahvaljujući Nebojši Glogovcu. Tako je. Imate li tremu pred večerašnju premijeru? Pa ne baš. Mi smo spremni, tako da mi verujemo u sebe. Ja sam naviku na 100.000 ljudi, ovdje će biti samo 1.200, tako da... Jesmo pogrešili kad smo rekli 40.000 ljudi u Londonu, ili bilo više? Pa bio je pun stadion, a mislim da tadašnji kapacitet Highbury-a nije prelazio 40.000-45.000, je bio pun, prepun. Danas je ovaj Emirat i veći, ali onaj je bio lepši. Hvala najlepše. Želim vam mnogo uspeha. Nek prođe premijera onako kako ste zamislili.